Vakcinacija prvom dozom i revakcinacija, odnosno vakcinacija drugom dozom sad već ide ustaljenim ritmom. Mi smo krenuli sa, na osnovu dopisa iz Ministarstva državne uprave lokalne samouprave i vakcinacije i revakcinacije, upravo i javni interes države Srbije, organizovali jedan izdvojeni punkt za masovnu vakcinaciju na zatvorenom bazenu. Umeđu vremenu smo osposobili i drugi punkt za masovnu vakcinaciju u fizikulturnoj sali tehničke škole sa ukupno 6 plus 6, 12 medicinskih ekipa. Medicinske ekipe podrazumevaju jednog lekara i dve medicinske sestre, ali normalno tu su uključeni i drugi ljudi koji pomažu da taj proces vakcinacije ide nesmetanim tokom, volonteri i obezbeđenje. Mi pružamo ispred gradske uprave logistiku, a takođe i koordinišemo rad medicinskih ekipa na pomenuta dva vakcinalna punkta. Stižu i do nas utisci građana da je sve organizovano kako treba, da su mali redovi, da se malo čeka za vakcinaciju, tako da to govori u prilog činjenici da svi skupa i gradska uprava, naše ustanove koje su takođe pomagale organizaciji masovnih punktova, takođe Dom zdravlja, opšta bolnica, volonteri, da svako svoj deo posla obavlja maksimalno dobro, tako da to ide kako treba. Čak i ovako nezvanično čujemo priču da smo jedni od organizovanih lokalnih samouprava koje je na pravi način organizovala sam postupak vakcinacije, tako da kad krajnji korisnik, odnosno građani dođu da se vakcinišu, oni vide da to ide nesmetano, ali je to veliki posao u pitanju i maksimalno angažovanje od koordinatora ispred lokalne samouprave, preko ustanova, preko doma zdravlja, opšte bolnice, volontera, medicinskih ekipa, lekara i sestara i tako dalje, da bi to funkcionisalo kako treba.